I imaš još nešto ili siri meso? Ništa, samo siri meso. Drugo ništa ne priznajem za gurek. Isto. E sad, jel snimamo brkom? Znači, evo nas na jednom po mnogo čemu poslovnom mjestu. Dakle, Buregđenica Grebić sa gospodinom Goranom, koji je vlasnik Buregđenice, pekare. Vidjet ćemo, znači, da li ima još nešto, će postaviti, da li samo Buregđenica ili pekara, ali Buregđenica bar postaviti. Buregđenica, klasično. Inače, pobjednik pekarijade 2023. godine. Znači, za najbolji burek. Čovjek je napravio najbolji burek, sudije učestvovale, probale, takmičenje je bilo veliko. Ja bih rekao, bilo je takmičara tako puno. Sve ukupno preko 300-350, ali burekđija oko 70. Znači 70 burekđija iz cijele države. Bilo je čak i iz Niša. Čak iz Niša, jeste. Najbolja burekđija. Bilo su čak iz Niša burekđije, majstori, ali nekako nisu uspjeli da pobede. Sad što nisu uspjeli da pobede, ja ne znam, ali ajde nekako... Možda sam se ja malo više potrudio. Zato što se Goran potrudio posebno, dao ekstra malo trud. A čekaj, ti si učestvovao i prethodno, znači bile su i druge buregđade, bio si... Četiri pekarijade do sad i sva četiri puta sam bio u finalu. A reci mi kako si ti došao, pazi, ti si po svemu jedan ono živopisan tip, nevezano za samo buregđenče čovjek. Goran je i ono, bajker, stari... Ne bajker, motorista. Motorista, pardon. Znači, motorista... Bajkeri su ovi novi, ovi... Ne, neće. Znači, čovjek je motorista, vozi motore 30 godina, 40 godina, koliko 40. Si rekao, znači, od 8. godine, faktički. Vozi motore, a paralelno sa time, znači, dve ljubavi, motori i burek. Da. I kako si ti to sve ukombinovao, brate moji? Znači, šta se tu desilo? Kakav je spoj? Kako si uspeo ti i da održiš to? I sad, znači, kako si uopšte, znači, došao uopšte na ideju da se takmiči s time? Znači, to mi sad ono, šta si, kako si ti... Pa, kad sam otvorio ovo, postojalo je u Čačku vrhunski majstor, jer je radila ishrana ta pekara. I onda sam imao uvek nekog od dobrih majstora i imao sam vreme... Oni su pravili... Da si mogu sebi lufta da daš. O, tako, ja sam moju penziju odradio od 20. do negde 43. godine. To je moja penzija i sad radim. Znači, ti si obrnuo. Znači, ti si iz penzije došao u... Jeste, da sam ja predsjednik, ja bi to tako... Znači, dok možeš, dok si mlad, od 20. do 42. godine, penzija, poslije toga... Pazi, nisam čuo ovaj predlog do sada, ali moram ti kažem da ga odobravam. Znači, sviđa mi se ideja. Znači, lepo, 20 godina kad si pap, znači, penzija. I lagano, što ti padne na pamet, slobodno vreme, da placi, da možeš da kuliraš i živaš. I onda, brate, kada dođeš do nekog, 45-a, moraš još da budeš radno sposobno, 45-a, možeš 20. Pa već kad počinješ da ideš ka lopati. Kad skrećeš lagano ka lopati, ka ilovači, onda dođeš i kažeš, sad bi moglo malo nešto da se radi. Da radiš do smrti, dok ne padneš za stolom i to je to. Sviđa mi se to. I ti si to primenio... I bi onaj za strugom, ne možeš više da radiš, ne možeš, žuzi čisti ulicu. Uvek ima posao. I to si ti... I do smrti. To si primenio ti sad, znači i ovdje si sad u ono, fokus je na bureku. Sad sam burekđija. Top. A reci, dobro, sad ono... Šalno sa mnom, da ne skroz. Buregđija se 30 godina peglaš ovde. Šta je, brate moj, šta je sad, ajde sad ovo najglupe pitanje moguće, šta je tajna dobrog bureka? Znači, ne, šta je sad, šta je suština, šta izvaja dobrog majstora od nedobrog majstora? Od lošeg, ne dobrog, od lošijeg majstora? Izvaja... Šta je? Znanje neko ili ono, insistiranje na kvalitetu ili šta tu kažeš ono, da napravi razliku? Ono dok nisam radio, to je bilo insistiranje na kvalitetu. A kad ga ja radim, to je iz ljubavi, brate. Znaš ti da ja moram svaku kuru, to je možda i bolesno. Dobro. Tad su znam gde mi šta ide, kako kora koja ide. Sve to mora da bude svaki isti, od prve do, na primjer, 70. tepsije, svaka tepsija je ista. Inače se nerviram i onda Jasno mi je to sve. Ali ima tu nešto, pazi, šta ja mislim? Znači, ja mislim da ima... Pazi, volim to. Je najbolji burek u Srbiji? Najbolji. Ja sam došao ovdje, kaže zvanično da je najbolji. Ha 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 ha.
Jer ja imam osjećaj, brate, da se vratim na to. Ja imam osjećaj, znači ono da ti ima nešto, neka fora u tome, a se kaže da je to ljubav, ali ono neka caka koju ti kada radiš, koju preneseš tu i da to izađe na konačan ukus. Imam slaganje tog bureka koje se razlikuje od niških majstora. Mi slažemo na romb. Dobro. I onda već od druge kore ti već imaš krug od tepsije. Kolika je tepsija, već imaš taj koliko praviš krug. Znači on tebi praviš uredan krug na kraju dođe, tako na to misliš? Da. A koliki su ti... I onda se vidi od svakog kraja se tačno vidi korica kako ide do kraja. To. Koliko su ti kila, koliko su ti kilaši? Kilo. Kilaši, to je da, to, je kilo. Velike. A kora, 3 ili 4? Radiš? 4, ja sam, a inače radim sa 3. Dobro. Ja radim sa tri. A što radiš sa 4 ovako? Zato što majstor, za 3 kore treba da budeš majstor. A što? Šta je? To su radili čačanski majstori. To su radili svi dok nije počele... Moje lično mišljenje, kad su počele prodaju na kilo, dobro, pa dodaju 1-2 kore, 2 fila, 1 fil, i ti kad staviš, nabaciš još jednu koru, ti dobijaš na kilaži. Jasno, to je počelo prvo u Beogradu. E onda su počeli ti majstori koji ne znaju više šta je burek sa 3 kore da prave to i uvek sa 4 kore imaš pravo negdje da pogrešiš nešto. Jasno, znači daje ti malo, vidi, imaš, daje ti malo lufta. Daje ti lufta da imaš takav burek sa tankim korama, ali da si mogao da pogrešiš negdje. A sa 3 kore isto dobiješ takav burek sa tankim korama, ali nema greška. Ako napraviš grešku, vidi se unutra. Hoćemo da manje. Dajmo unutra da vidimo mi. Raspričali smo se na polju, ali jesmo, ali neka. Dobar dan. Poštovanje. Ovo je moja supruga. Pavle, drago mi je. Kako ste? Edi. Sedimo, brate. Hoću. Sedi, brate. Hoću, sad ćemo da skinem jaknu. Dobre, smrzli smo se na polju. Boga mi, ladno. Dobar dan. Srećan rad. Poštovanje. Klasična mala buregđinica. Ono, sve ti je na ruci. Sve ti je na ruci, sve to napravljeno bukvalno prema jednom buregđi, prema meni. Tu stavljam tepsije, posle ih ubacim u frižider. Tu se mesi, izbacuješ testa na sto. Još uvijek drveni sto. E, to se te pitan, drveni sto. A? Ovo i drveni sto, to ne može nikada... Šta misliš šta mu daje, zašto ti je drveni? Ko zna, možda i od subjektivan osjećaj, ali jednostavno drvo... Možda od mladosti, te kad sam stao prvi put, bio je drveni sto. To je. E, vidiš, znači, pričaš mi za krugove, jeli? Da. Da on dođe do... I on je u krugu, a ovo je u četvrtku i onda je izbio gore ovako, uši. Da. Rakijada, pranjeni. A to mi je, jedino što sam učestvovao na tim takmičenjima, to mi je pekar jada i rakijada. Jesi, čekaj, samo mi reci da si pobedio i na rakijadi. Jesi. Znači sad imamo čoveka, pobednika pekarijade, kako nas pravi burek koji je proglašen za najbolji. Stoje drveni. Koje meso ide? Juneće, samo juneće meso. Čisto juneće. Skoro sam tu imao baš raspravu sa jednim od pekara. 30% svinjetine, alo bre, brate. Jel imaš ono i kao koje parče ti bude malo masnije, znaš ono koji deo junetine ili jel treba bude malo masnije da pusti masnoće ili ideš na krtinu, šta radiš? Više na krtinu. Više na krtinu. Ja se stavljam mast u burek. Naravno. I luka obavezno? Obavezno. Bez luka nema bureka. A sir? Sir je domaći, brate. Sir je domaći, to uzimam od čoveka već preko 20 godina, od istog. Ti sigurno ceniš i ono bureke sa kolenicom i to, ali tako? Da. Bez toga, znači, nema bureka. Znači, to vrata koji je izmislio te bureke sa kolenicama, sa prijeskavicama, sa... Eurokremom, vete. Eurokremom, taj... Eurokrem Nutella, recimo, šta ne bomo bilo bolje, no Eurokrem... To je fil za palačinku, to je za burek, nikad nije bio. Mast sama po sebi podjednako bitna. Mast. Bez masti isto nema bureka. To sad radi na nekoj biljni mast, na nekim margarinima, ne znam, nisam na čemu Bez masti ne postoji burek. A recimo i debljina, kako ceniš, šta je po tebi, šta više voliš, deblje ili tanje?
Burek mora da ima strogo tanku koru. Stranku, aha, strogo okay. tanku koru, koja, a koja se vidi u bureku. A, a masniji ili i više masan ili manje masan, da curi niz bradu ili da ne curi niz bradu? To je nekad bilo da curi ovaj, niz bradu i da isprekaš pantalone. To ovaj, znaš, kapiti ti se lak. Da, da, ti sediš i jedeš burek. To je bio znak dobro bureka, jel? Da, da. Bez toga burek nije bio burek. E šta sad kažeš, ti ideš u Rom, šta je, tu evo, sad dolazi? To je to. Sad ću pokaži mi zašto. Mast. Ne mnogo fila. No, dobro, ali opet je bogato. Nije, nije sirotinski. Da, nije, nije mnogo, nije na gomili. Ne nije, ne, da bude na gomili. To da, to da. Ovo je isto okrajci, to ne postoji u, u mom bureku. Ti mu povučeš ćošak tu i tu ga napraviš na krug, to je fora. Je li tako? Evo. To je to, da, da. Da, da. I sad i sa ove strane, i sa ove, i već u drugoj kori imaš krug. Da, da, da. Otprilike kolika je tepsija. Ovaj, dva fila ide. To, to. E, sad gomila maestra gura ovo unutra. Dobro. Da, poprilično je kompaktan i uredan. I takav je svaki. To. Jan, uredan burek. Znači vidim ovdje da se seče, vi ga izvrnete celog na, na, na ploču i onda se tu seče. Da, da. Nije ono u, u tepsiji. Ne, ne, i toga, toga bi video da seče burek u tepsiji. E, čekaj, to mi reci. Znači, jes se ne seče u tepsiji? Ne, da. Pošto se uglavnom, ono, u Nišu se seče na, na, na ploči, ali po, po, po Beogradu se svuda seče u tepsiji. Tepsija aluminijumska, vrate, i, ovaj, i to ostaje, i to se seče prvo i tepsija i ostaje ovaj, siguran sam na, na nožu za sljedeći. Koliko se peče? 20-30 minuta? 30 minuta, sve preko 30 minuta, nešto nije u redu. I red je bela kora i ovaj... Jasno, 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 jasno. Čekaj, znači tu ga polivaš, šta ti? To je obavezno zbog gornje korice, ovaj... Što vidim da je gornja korica suvlja malo, i onda ga... I sad ne može da bude suva. Da, cakli se. Bre, o burek se ne seče, to isto kao veno pečenje. Samo potone, ovaj... Uuu, bato moj. To je jedna boja. E, sad, stvarno ti je krug. To je ono što ja pričam. Zvoli. Brate, mili, ovo izgleda mnogo dobro. Znači, izgleda perverzno. Znači, prije... Izgleda brutka. Sad, ću, sad ćemo da probamo, sad ćemo da probamo. Najjače, najjače. E, ti ovdje prvi put ideš, ali tako? Ne. Šalice, šalice. Šalim se, vidim da si, da si stalan, čim si tako sam uvereno rekao, nema jače.
Znaš kako imaju oni kao nekoga puni, to sad gledam malo pre kad si ga puni, znaš, nekoga napuni pa kao bude samo kroz sredinu malo ili onaš, ovdje mi je lepo, lepo je raspoređeno. Je... Da ne bude na gumni. Da, da, da. Ne. Da se rasporedi svuda i to je bukvalno. Ali ima ljudi koji pakuju samo na gomilu, pakuju ono, odrede jedan fil kroz sredinu i to ti je to, razumiješ ono. Ima, znači ima pekara koje to radi tako. Pa to stari majstori, to je pola sata, kad napraviš burek, pola sata stoji, onda pola sata se peče. Mislim, on je i dalje vruć, naravno, svakako. Naravno, i pola sata ostoji posle pečenja, pa se tek seče. Brate, burek izuva. Hvala. Izuva, brate. Znaš šta je? I pogledaj, vidiš svaku kovicu, ali je ona toliko tanka da... Znaš šta, tanko je, nije masno, znači nema osjećaja uopšte, znači to je jedna stvar. Druga stvar, te kore su same po sebi jako, jako fine i meso je dobro mnogo. Ima ukus mesa, meso ima dobar ukus. Junetina, nema bez junetina, nema bez... To je dobro meso. To je dobar ukus mesa. Uzimam meso ovdje iz jedne čačanske vrhunske mesare. Možda najbolje meso ima u gradu. Ne možda, sigurno. Svaki dan se uzima meso, svaki dan se prže meso. Koliko pržiš meso, sigurno, ono, dinstaš ga, dugo. Sat i po luk i koliko je još mesa, još sat. Brko, šta što ti, on čovjek ne jede burek, možeš misliti? Brko, ovako, ne probaš. Onda probaj u Nišu. Ovo, brate, vidi kakav ti burek, ali ovo je savršeno. Burek ti je savršen. Stvarno savršen. Znači, ovo ulazi u, ono, odmah na prvu, bez dalje, ulazi ono kao među najbolje bureke koje može čovjek da pojede. To mora da bude ovdje neko na kraju kao što je u sredini. Nema okrajak, nema što da bude debelo. I ovo su isto komadi sira, nije ono da se, što smo pričali, da se rastopi i da ga nema. Znači, komadi su lepi sira. Probaj sir. To uzimamo čovjeka bez 20 godina. I to ti ono iz kraja, ali tako? Odavde, iz ovih... Odavde čovjek ima to registrovano domaćinstvo, možda je tu jedan i jedini. Ali 20 godina uzimamo njega. Nije to ni jeftino, ali isplati se. Znate, ne može da bude jeftino. Isplati se. Možda ne možete, bi su kore fenomenalne. Ali ostaje unutra taj saft od sira. E sad vidi, meni je poenta, malo pre sam baš pričao, nisam iskoristio pravu reč, sad si ti rekao pravu reč. Saft, znači saft od sira. To je poenta, meni kada sir, pazi sad ovo, kada sklonim sir i ostane mi samo ovaj saft natopljen, to mi je najslađiji deo, ono, u smislu ne da pojedem sir, ali taj moment kada osjetim pod jezikom saft koji ostaje, to mi je... To je dobar sir. To je ono... A one će više da se vidi, ono gdje god staviš kao stiropor stoji. Prazan burek ne smijem da pravim u Čačku. Šta ne? Ma de, vratio bi mi se posle pola sata i pitao mi do mjesa. Ne, što pričaš, što radiš čoveče? Iako je tražio prazan, ima veze. Bilo bi što radiš čoveče. Da, bre, gdje je mjeso? Čemu to, ja tebe nisam vređao. Znaš šta, dubok naklon što se mene tiče. Hvala. Znači, dubok naklon. Hvala. Svaka ti čast. Ovo je perfekcija. Ne može, burek od ovoga, teško da može bude bolje. Je li vredelo 130 kg? Gdje nije vredelo, da te mili, vredelo je i mnogo više od toga. Četvrtina bureka je 200. Ali pazi, to ti je sad pitanje onoga da li se prodaje na grame ili na četvrtine. U Beogradu je uglavnom ide na grame i onda ti onda uzimaš, slušno si kažeš, ono, hoću toliko i toliko i onda ti seče. Tamo mogu da prođu ti debeli i veliki. Yes. Gde nisu ove
da kažem, nisu porcijaši, ovo je porcija. Pa pap, sečeš na četvrtine i znaš šta dobijaš, razumeš. E sad, ovi su, znaš, ono, ispošće sad da prozivam Mišlije stalno, ali nije, ja volim Mišlije, ja i baš volim. Razumeš, baš volim, i, ne stvarno ih volim. I volim, i oni su, ono, ništa se dobro jede, i gurmani su, i sve ih volim. Nego, nego su, pale se, reaguju burno, razumeš što god kažeš. Znači, ste ljudi, ljute se kad jedeš viljuškom i nožem. I sečeš na četvrtinu, ono, kad isečeš četvrtinu pa mi sečeš ovako i ja ga jedeš viljučkom i nožem. Onda se bune silno, kaže, brate, ne možda jedeš, mora se jede rukama, razumeš, preko, brate, došao sam u pekaru. Dobro, i ja se, ja više imam papira burek. Drugačiji ima ukus burek ovaj kad iz papira, sigurno. Jeste, ali evo sad sediš, brate, vili, ne mogu sad imam jurin tebe ovdje oprem ruke, razumeš, ono, razumeš, ili bilo gde, tako da odeš. Razumeš, da. A mi smo tako počeli pre 30 godina i to je... Ne, tako... ja, meni je to okej. Okay. Ovaj, reci mi jednu stvar, imam jednu zanimljivu, ja sam to nešto... Ajde, kaže mi najprve i pričali smo malo. Znači, ti si, šta kažeš, znači, ti si faktički nateran da odeš na takmičenje. Mislim, nateran. Prijatelji su te nagovorili, ajde, šta kreneš? A oni me i prijavili. Ja nisam ni znao i onda kad je već došlo to da sam prijavljen i pođem ja motorom odavde, koži naravno i do Mladenovca sve razmišljam, da ideš ti kako ja takmičenje ono i izađem na autoput i gotovo. Ode tamo, ulazim onako u koži sa kacigom. Kažeš, oni je ne svakidašnji burek majstor dolazi. Ljudi, mislim da nisi... Evo imam onda specijalnu nagradu. To su samo te godine do ovdje. Specijalna nagrada za najoriginalnijeg pekara. Prvo sam mislio da sam zalutao tu. Ja, što su mislili, kažeš, sigurno nije došlo da se takmiči u pripremi bureka, tako? Ma da, kakvi. I... I onda sam ušao tamo i... I onda kad su vidjeli, kad su krenuo na ruke da rade, to je to onda bilo... Najprvo sam se presukao pa su me vidjeli ovako i odmah je jedan rekao da neće da okusim od bure, kamo ne me ocenjuje, znači ne interesuje. Opustili smo se malo posle. Dobro, to su bilo ono prvo bitna predrasuda pa... Jeste, i napravim burek, te godine sam bio drugi. Završio do finala i bio drugi. Hvala mi za život, ali dobro. Ove godine sam prvi. Yes. I za uvek sam za mene posao. To je to, pa nema šta. A reci mi, sin ti nastavlja posao? Naravno. Znači, i ušao u što se tiče i pravljenja i svega da, i to da, to. Da, on pravi sad trenutno peciva ove štrudle. To. Znači, nastavlja se tradicija, to je to. I posle tebe, u smislu, prenosi se. Tita. I posle Tita ostaje Tito. A, da, kako. Brate moj, hvala ti puno na gostoprinstvu. Ono, generalno mi je jako bilo zanimljivo. Ja si ono, mislim da bismo mogli da sedimo i da pričamo ovako nevezano za burek i sve. To može, znači, uvijek. To je ono, jako bilo zanimljivo priča s tobom. Hvala ti na gostoprinstvu. Bureci su perfektni, znači perfektni. Ovo je ono, najbliže savršenstvo što može bude oko bureka. Tako da, ko prolazi kroz Čačak, mora se vratiti proba, ko voli burek, to je to. I eto mene ponovo, znači ja kad sam u Čačku, znam gdje treba doći, to ti je to. Znate, sad, nema šta, kad god... Kad dođem na pečenje, dolazim i na burek i na pečenje, to je to. Jeste, a prvo na burek, pa onda pa poslije na pečenje. To je to, hvala ti, brate moj, hvala. Da se mi živi zdravo. Hvala. Ništa ljudi, to je to, čekaj se da bureci, mislim, nastavit ćemo dalje da istražujemo bureke, ali ovdje je bila jedna sjajna. Sjajna emisija, gledajte kako beše Brko. Like, share, subscribe. Cut.